Našim dragim komšijama i prijateljima Romima, ali i svima koji nas gledaju i svima u Srbiji, na Balkanu i u svetu, čestitamo Svetski dan Roma. Dobar dan i dobrodošli. Ovo je Kafe Promaja kod Žike. Družimo se narednih 60 minuta i, boga mi, izbor tema je šarenoli, kao i uvek. Tu su najvažnije vesti iz našeg grada, ali i tema vrlo, vrlo aktuelna. To su klizišta, aktuelna tema i u Srbiji, boga mi, i na Balkanu, a posle jučerašnjeg odrona i, ajde kažemo, zatvaranje magistralnog puta Niš-Sofija, jeste priča koja bi trebalo da se ispriča, da vidimo imali neke preventive, imali neke šanse da predupredimo sve to ili je to reč Božja, reč prirode. To će biti tema, naravno, 415-0703 je broj telefona. Ovo je otvorena priča kao i u svakom kafiću. Naravno, u svakom delu emisije možete da se uključite. Naravno, naša Facebook grupa Dragan Žika Stojanović. Ako nas niste do sada našli na pretraživaču Dragan Žika Promaja, jedan like, pitanje, sugestije, fotografija, videozapis, link sa nečim zanimljivim. Naravno da će biti nečeg zanimljivog, pa ćemo u drugom delu emisije da vidimo kako i šta sa nekim zelenim jajima koje nose koke, da li je to čudo ili nije to čudo, jedna zanimljiva priča, vidjet ćete već, mogli bismo da kažemo, jeste neobično, jeste zanimljivo, ali otkriću tajnu, nema nekog posebnog čuda. Dakle, to je ta zanimljiva priča, još neke sitnice, odnosno zanimljivosti koje ste nam poslali, e to poštujemo i to državamo i kao sastavni deo emisije, ali ponovo napominjemo da bismo bili vrlo radi da neki zapis i neku fotografiju imamo iz Niša i sa ovog našeg područja. Za sam početak, ajmo vest koja nam je upravo stigla u skladu sa nastupajućim vaskršnjim praznicima. Od 10. do 13. aprila primjenjivaće se nedeljni red vožnje na svim linijama javnog prevoza u Nišu. Takođe, je jako poznato da će i na Vaskrs, odnosno prvog dana Vaskrsa, biti besplatno parkiranje u Nišu, to su takozvane servisne informacije. Takođe, i kada je reč o Domu zdravlja i zdravstvenim ustanovama, Dom zdravlja radit će uobičajenom, ajde da kažem, uobičajenim režimom za praznik, dakle, služba pedijatrije i opšte medicine od 8 do 20. A što se tiče prevoza, kaže, imajući u vidu školski raspust i smanjeni obim prevoznih zahteva, 9., 14. i 15. aprila ove godine primjenjivaće se letnji red vožnje. A od 16. aprila javni prevoz će se obavljati u punom režimu po zimskom redu vožnje. Ne znam koliko vam to znači, ali prevedeno, ako želite da putujete busom, ako želite negde da krenete u goste i na vreme, nije loše, pođite jedno 5-10 minuta ranije. Eto, to bi tako u prevodu moglo da znači. Pre nego što uđemo u ovu temu što je aktualno, to su velike vode i kiše, evo tri vesti. Ako ste čuli samo da možda nije potrebno, ponavljamo, ali jeste jedna važna vest što se tiče našeg grada. Svih 266 radnika MIN Vagonke i svih 235 radnika MIN Lokomotive prihvatilo je ponudu države da uz otpremninu od 200 evra po godini staža napuste radna mesta. Prihvatanje socijalnog programa je prvi korak ka odlasku u stečaj ovih firmi. Nismo srećni zbog toga. Ipak direktori obe firme kažu da odlazak zaposlenih ne znači definitivan kraj ovog preduzeća i da zbog nezavršenih poslova nekoliko desetina radnika je i dalje na poslu, a uskoro će u obe firme biti još 160 radnika. Juče smo imali priliku u prilogu da čujemo da se ugovarao posao i sa Makedoncima. Naravno da nismo srećni kad se pomene reč stečaj, a slaba vajda i slaba uteka od toga što su neki govorili minuli godina u ovoj našoj kriminalnoj privatizaciji, korupcionaškoj privatizaciji, kažu stečaj automatski ne znači kraj firme, nije nego, ne znam da li na prste možemo da prebrojimo firme koje su iz stečaja i iz tog stanja nešto posebno napredovala. Postoje neke firme u Nišu koje su u onim nesrećnim privatizacijama ipak uspele da se, hajde kažemo, o duprutom pritisku i stanu na noge. Tradicija duga više od 100 godina, metalski kompleks industrije koja je mnogo toga značila, ne samo u Srbiji, već i na čitavom Balkanu, pa setimo se samo poslovnih aranžmana mina sa Rusijom u ona vremena, ostaje to samo, ostaje sećanje i lepa priča, došla su nova vremena, ali eto, verujemo,
Tu je onaj kredit iz Rusije, tu je veliki posao oko železnice, verujemo da će biti posla za radnike vagonki i lokomotive. Ovo je podrška našoj koleginici. Osnovni sud u Nišu oglasio se nenadležnim za slučaj tužbe direktorke specijalne bolnice u Sokobani Ljiljane Isaković protiv naše koleginice, dopisnice RTS-a iz Niša Dragane Sotirovski. Predlog sudije je da se slučaj razmotri pred višim sudom u Nišu, dok će odbrana zahtevati da se slučaj preseli u viši sud u prestonici. U vreme kada je bilo zakazano ročište, kolegi predstavnici nevladinog sektora okupili su se ispred Niškog suda u znak podrške novinarki. Takođe, još jedan protest juče u Nišu, proizvođači duvana iz Niša, Prokuplja, Leskovca, Žitorađe i Bojnika protestovali su pred apelacionim sudom, nezadovoljni sudskim odlukama u njihovim sporovima sa fabrikom duvana u Nišu. Oni tvrde da se proizvođačima duvana Južne Srbije uskraćuje pravo na pošteno suđenje, kako kažu, u razgovoru sa predsednikom suda nisu našli zajednički jezik i ti, ajde kažemo, njihovi zahtevi, njihove molbe nisu urodili plodom. Dakle, veliki problem za proizvođače duvana. Kažu da je taj duvan kojim se sada, taj kažemo, stavlja na teret, je bio zaražen virusom, odnosno te mašine koje su kupili poljoprivredne i trebalo da otplate duvanom i taj posao koji nije završen, nije urodio plodom zbog, jel da, tog zaraženog duvana. Ostaje da ovo pitanje rešava neka viša instanca. To je jedna stvar. Konačno nam došlo to sunce i pitao je malo pre koleginica Danja Egerić kako se osjećamo ovog jutra, pa to se valjda vidi mnogo, mnogo bolje. Lepa je stvar kad u 6 sati nas pozdravi sunce na istoku. Kažu meteorolozi, vezat ćemo 2-3 lepa dana i vezat ćemo Vaskrs sa ponedeljkom. Već u ponedeljak kažu oblaci sa mestimičnom kišom, a situacija na rekama. Situacijama na rekama je danas mnogo bolje nego što je bila juče. I Kutinska reka i Gavrovačka reka, ali ono što je mnogo važnije za Srbiju, Južna Morava jeste u opadanju, ali ostaje i onaj problem podzemnih voda. Ostaje problem u Međuru, o kojoj smo juče razgovarali, pokušali smo da nađemo odgovor na to pitanje. Jedini spas, jedini lek je, kako stručnici kažu, do 10 sunčanih dana da voda sama ode. Problem nisu kiše i padavine koje u ovom času, ajde kažemo, u poslednjem naletu nisu ono količinski po metru kvadratnom bile velike, ali problem je što nisu to jedine kiše bile, što kiše bukvalno godinu dana ne prestaju i što je voda zasićena. No, da ne dužimo sa tom pričom, dobra je vest da je nivo velikih reka u opadanju, a kako će nam biti ovo proleće, to Bog sveti zna. Možemo mnogo toga da učinimo, ja verujem, i možemo da idemo, ajde kažemo, malo ispred vremena. Izgleda da nismo baš najbolje naučili onu lekciju od prošle godine iz Obrenovca. To je to. A sada, ona priča koja je iznenadila mnoge, nikada tamo nije bilo klizišta, ali očigledno nikad se ne zna. Juče magistralni put Niš-Sofija bio zatvoren za saobraćaj. Tek sinoć u 9 sati uveče ponovo je profunkcionisao saobraćaj putnički, železnički mnogo ranije. Bilo je mnogo, mnogo posla za putare. Na tom mestu nije bilo klizišta, ali eto, desilo se. Hajmo da vidimo izveštaja. Posle toga moj gost, stručnjak za ovu oblast, Slobodan Marković, direktor Erozije. Kolona kamiona na samom ulazu u selo Prosek na putu od Niša ka Pirotu i Bugarskoj. Zemlja koja se odronila sa okolnog brda blokirala je u ponedeljak u večernjim satima magistralni put i radnici čitavog dana pokušavaju da ga raščiste i osposobe kolovoz. Putnički saobraćaj preusmeren je od Jelašnice preko Ploče i Crvene reke, ali ne i teretni. Kamiondžije kažu da čekaju satima. Čekamo oko 7-8 sati. Problem imamo za ove takografe sad. Sad ćemo da uđemo u Bugarsku i samo problem imamo za policijom posle. Ne smijemo i ni da vozimo, ni da čekamo. A utovari čekaju, kamioni pune robe. Čekaju firme tamo u Tursku, javi nam šta je to, zatvoren put, rekao smo i to. Sa brde je na kolovo skliznulo oko 1000 kubika zemlje. Deo je probio zaštitnu ogradu i zatrpao i prugu Niš-Dimitrovgrad. Raščišćavanje je krenulo u ranim jutarnjim satima. Najpre odblokirana pruga, a potom se krenulo sa raščišćavanjem kolovoza. Najveći problem je, kažu radnici, što je zemlja mokra i ne zna se dokle će da klizi, ali smatraju da će do kraja dana put da bude raščišćen, a saobraćaj pušten kroz Sićevačku klisuru.